you the all the good things Moja baba i mi smo u školu, tako da će ovaj gameplay trajati malo. Ođe, puštajte me napolje, bre! Ovdje sam bio. Sve vreme vrtim u krug. Ok, moramo da se disconnectu. Nego će da se... ljudi... Ajde bre! Disconnectuj se! Tako. Ajde, sad ćemo drugi server. Koji nije. Ajde! Neće bude bal, bit će. I šerif. Laka. Kakve noge ima? Ko jednu nogu. Jel ima negdje ovdje avion? Ne. Ajde, onda ću ja stvarno. Tako mogu. Čekaj, idem da... Evo, sad ću da... Da vidim da li mogu da stvorim jedan. Sport. Da uzmem ovo prvi. Ili ovaj? Ovo za brod. Ajde bre. Ide, ne skače. Nemaš. Ajde bre. Stoji mi bug. Nije čak da ubijem ovo. Vortex. Ej, čekaj me, ovo. Vortexu. Vortex! Moram da sedem u tebe. E, sad idem. Da vozim. Ovo dob... Su si izašao? Ajde, bro, ulazi. Ti si ipak šerif. Ti moraš da voziš. Brzo. I da ne izlazi iz auta. Ovo je najbolji auto na svijetu. Ovo je najbolji polu auto na svijetu. Da sam nije otešao na parking. Dobre.
eu organizo e de forma pronta. Vai, breu. Tolo cote de pé, um peço que me ane mogu, dobit ćemo copyright i ajde. Možda već dobiju. Odaj! Odaj, bre! Mrzim te! Kako si se zapalio? Samo jedan udarac. To je to. Kako, bre? Izvinite. Kako si se zajebio ovo? Ti si idiot, Niko Belić. FT Niko Belić. Evo dva. Maverick. Yes. Aj sad idemo sa Heli. Helišom. Ja mislim da je brz Heliš. I... Ajde. E, još malo će kraj epizoda, tako da znate. Pošto ne li... Mena... Odaj bre, pio. Aj bre, poveći. Poveći, ja ti ne slim krila. E, kako si umeo pre polako, a sad ćeš polako. Ulaziš. Ajde, no god. Imam u vrata. I ovdje. A volio bi ima ljudi ovdje pa da sam se. Ovako. Bim bim. Bum bum. Maaaj boli, let you fly. Jest. Aha, dobro. Oh my god. Kuna parking kada je tu motor. Daj bre, daj baš u vodu moraš. Baš u vodu. Ekran neko ulazi. Ej! I sad će ulazim ekran. Ako može. Ako može, najbolji server. Najbolji server na svetu. Pa valjda može. Ajde bre, puštaj me! Ekran, ako može. E, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali. I, čao, čao. Čao, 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 čao. Evo mene. Bum, bum. Čekajte, malo pucinjamo. Čekaj, malo da... Daj, bre, držim se kameru. Ajde. Ćao.